Pozdrav i dobrodošli u još jedan video parfema na kanalu i još jednu parfemsku recenziju, a u današnjem videu imam tu čast da recenziram prvi parfem od skoro osnovanog niš brenda Mythology Parfums i u pitanju je njihov parfem Haos. Dakle, hajde sada da promenimo perspektivu, pogledamo parfem i pakovanje izbliza, također i moje prve utiske kada mi je tek stigao ovaj parfem, pa se vraćamo ovdje da pričamo o tome kako parfem miriše, koje su note i na kraju da zaključimo da li ovaj parfem vredi kupiti. I vreme da pogledamo pakovanje Mythology Parfums Haos parfema. Izbliza sam parfem dolazi u kartonskoj kutiji koja je crne boje, a ovdje imamo utisnuto zlatnim slojima ime parfema Haos, a sa druge strane imamo logo brenda Mythology Parfums. I to je manje više to, nemamo više ništa na samoj kutiji, osim na dnu gde se nalazi spisak sastojaka u ovoj nekoj zelenoj boji i također imamo i količinu, dakle u pitanju 50 ml, odnosno 1,7 tečna unca i koncentracija parfema jeste Extrait de Parfum. A kutija se otvara tako što povučemo ova dva dela i tu se nalazi sama bočica koja inače ovako leži. Ajde da je izvučemo iz kutije, pošto kutija više nema ništa zanimljivo na njoj. Naravno, bočica jeste staklena i napred imamo ovu nalepnicu koja je crne boje, gdje imamo ove zanimljive detalje, odnosno obrazce gore i dole. Također opet imamo logo Mythology Parfumsa kao ime parfema Haos i koncentraciju Extrait de Parfum i količinu, odnosno 50 ml, to jest 1,7 tečne unce. Sam čep parfema jeste ovog nepravilnog oblika, ali to treba da bude u skladu sa imenom, pošto je ime parfema Haos i nekako je sam čep haotičan, tako eto, to je bio nameran neki dizajn. Bočicu možete da držite za čep, ali mislim da će ovo da popusti sa vremenom, tako da budite pažljivi i bezbedniji da hvatate bočicu za samu bočicu, ne za čep, da vam ona ne bi ispala. I sada je vreme da pokušamo da vidimo kakav je sprejer parfema. Inače, sprejer jeste zlatne boje. Ajde da vam protrčim jedan sprej. Kao što vidite, sprejer jeste poprilično dobar. I to je manje više to što se tiče pakovanja. Hajde sada da vidimo moje prve reakcije kada mi je parfem tek stigao, pa da posle pričamo o tome kako parfem miriše i na kraju da li ga vredi kupiti. Ok, i vreme da moja divna devojka Lena kaže njene prve utiske o ovom parfemu, to jest ovo su zapravo prve utisci od nas oboje, pošto niko od nas nije pomirio svoj parfem, pošto mi je barem u momentu snimanja ovog dela tek parfem stigao. Tako da, Lena, za početak, što misliš o kutiji? Pakovanje parfema generalno? Pa ne, meni je bilo cool što se kutija otvara ovako. Sad si ti pokazao ovo? Da, zapravo publika je sad već videla pakovanje izbliza, tako da samo pričam generalno. Ali mi je cool mi je što se ovako otvara, nisam ovo videla još ovako. A bočica kakva ti je? I bočica je baš dobra, sviđa mi se poklopac. Da, inače fora s poklopcem je, barem prema njihovom zvaničnom sajtu, pošto se parfum zove Haos, a bočica je tako sva bez nekog pravilnog oblika. Ovo je kao to je fora, pošto kao Haos je bočica, Haos parfem, Haos i čep. Šta kažeš o tom konceptu? Super. Da, tako da svakako je, ovo su naši prvi utisci bukvalno, znači niko od nas nije probao ovaj parfem do sad. Izvolite pridržati mikrofon, samo da stavit ćemo odmah na kožu, pošto mislim da je tako malo nekako precizniji prvi utisak, da ne bude sa papira. Ali lepo miriše do sad. Vidimo. Dobar je sprejer. To je zapravo baš dobro. Da. Ja, šalno strano, kako je dobro. Nisam nekada što se šalim. Da, baš je dobro. A podsjećamo nešto već imaš. Nešto već imam? Da. Ali ne znam na šta. Pazi. Ne znam, možda si upravo, ali ono što bi rekao engleskom can't put my finger on it. Da li to podsjeća na nešto? Pa nemam konkretnu notu koja me podsjeća. Da. Jako je zanimljivo, meni se baš sviđa. Mislim, gledaj, ja lično da kupim malo začina, malo neki citrusa. Pa da, to je jedino malo. Ali svakako, mislim, iskreno sam iznenađen. Citrusa ne. Citrusa ne? Pa ne baš. Ali začine da. Začine da. Ja sam impresioniran. Svakako, ali šalno stvarno, ja sam, koja bi ti ocena bila, barem za ovaj prvi utisak, za ovo otvaranje od 1 do 10? Pa, 8, 9. Fair. Ja iskreno, za otvaranje za prvi utiske dajem 9, ali vidjet ćemo kasnije, barem kasnije u recenziji, koji su imali finalni utis u ovom parfemu nakon što ga budem nosao par dana. Tako da to je to za ovaj segment, vidimo se u onom posle opštem delu note, kako parfem miriše, znate i sami.
I evo nas nazad, dakle to je bilo pakovanje, ali i moji prvi utisci kada mi je ovaj parfem tek stigao, no da li su ovi utisci i dalje isti nakon intenzivnog nošenja ovog parfema, pošto sam ga nosio svaki dan kako bi mogao maksimalno da ga testiram. Odgledajte video do kraja da to saznate. Sada pričamo o zvanično deklarisanim notama za ovaj parfem, počevši naravno od gornjih nota. A u gornjim notama imamo bergamot, šljivu, mandarinu, karanfilić i korijander. U srednjim notama imamo geranijum, ružu, kardamom, smilje, osmantus, neroli i mušmulu, a u baznim notama imamo amber, ud, benzoin, kožu, jelu, vetiver, mošus, vanilu i kedar. Što se tiče trajnosti i projekcije na mojoj koži, ovaj parfem jeste apsolutno fenomenalan. Dakle, na mojoj koži ovaj parfem traje lagani 12 sati, ako ne i više. Također, projekcija jeste preko 2 metra u prvih barem 2 sata od nanošenja, nakon čega parfem počinje veoma polako da se stišava i postaje miris bliži koži, odnosno što bi rekli na engleskom, taj takozvani skin scent. Godišnja doba kad bih ja preporučio ovaj parfem, pa ja mislim ipak da je ovo parfem za neka hladnija godišnja doba, mislim da bi se tu malo bolje pokazao, no također može da se nosi i kada je proleće i kada su hladnije letnje noći, dakle nikako preko dana kada je leto, mislim da je parfem malo prejak za tople letnje dane. Prilike kad bih ja nosio ovaj parfem, mislim da je ovaj parfem za izlazak sa devojkom, ali tu stavite samo jedan sprej da je ne ugušite, pošto je veoma jak parfem, ili ako idete u izlazak i hoćete da privučete pažnju, 2-3 spreja više vam ne treba, verujte mi, svi će vas namirisati. I neki uzrast koji ja vidim da je ovaj parfem adekvatan, ako generalizujemo, pošto godine su ipak samo broj, ali ako generalizujemo, mislim da ovaj parfem za nekog ima 25 i više godina. Prosto ne vidim ovakav tip mirisa na nekome koji je i dalje u tom obrazovnom svetu. Mislim, nekako nije mi prikladno za nekog srednjoškolca. Tako da, to su neke opšte specifikacije i na kraju parfimer iz ovog mirisa jeste Flavius Kalaž. I to bi bilo to što se tiče tih opštih specifikacija, opštih nekih informacija. Hajde sad da pričamo o tome kako ovaj parfem miriše, barem za moj nos. Otvaranje parfema jeste veoma začinjeno, dakle korijander i karanfilić jesu najdominantnije note ovde, ali mogu također da primetim i neke citruse, dakle taj bergamot i mandarina se osjećaju nekako u pozadini mirisa i daju tu svežinu koja opet još dodatno ističe te začinske note. Na mojoj koži, i barem za moj nos, nisam primetio tu notu šljive, što ne znači da je nema, nego prosto na mojoj koži one se toliko nose, pošto na svakoj koži isti parfem miriše barem malo drugačije. Kako parfem počne da se razvije i odlazi u te srednje note, tu parfem postaje slađi i bogatiji. Dakle, mislim da je bogatiji prosto najbolji način kako mogu da opišem taj miris. I dalje imamo te začine, ali oni su sad više u pozadini i u prvom planu su više te slatke note. No, mislim da je ovaj parfem najbolji kada dođu te bazne note do izražaja. I bazne note se nekako nadovezuju na te slatke srednje note, gde amber, benzoin, mošus i vanila još dodatno čine ovaj parfem slatkim i toplim, ali više nije nekako cvetno sladak, nego je sad već nekako više odlazi u te nekako gurmansko slatke note, dakle parfem postaje veoma privlačan, veoma primamljiv, dok koža i ud u parfemu daju neku dodatnu dubinu tim baznim notama, prosto miris jeste fenomenalan. Sve u svemu, za mene ovaj parfem jeste apsolutno odličan. Dakle, mislim da je više nego očigledno da mene ovaj parfem oduševio, kako kad sam vam snimio moje prve utiske, tako i nakon tog intenzivnog nošenja parfema. Performanse su fantastične, dakle traje parfem koliko nećeš, nema šanse da vas ljudi ne osete. Sa druge strane, i miris nije dosadan, nije linearan, dakle nema tu nekako linearnu, nekako stereotipnu dizajnersku notu, ima tu neku kompleksnost koji ga prosto čini pravim niš parfemom. Ja razumem naravno da nisu svi dizajnerski parfemi ovakvi, ima i kompleksnih i parfema koji su veoma jaki po performansama u dizajnerskom svetu, dok imamo također i jako slabi i jako dosadne parfeme u niš svetu, ali mislim da ste razumeli šta hoću da kažem kada kažem da je ovaj parfem prava niš priča. Tako da, što se mene tiče, apsolutno preporučujem kupovinu ovog parfema. Ali ne možemo ovdje da se zaustavimo, jer ja mogu da razumem zašto neki ljudi osjećaju neku dozu skepse prema ovom parfemu i prema ovom brendu i pitaju se zašto bih ja dao 18.500 dinara da kupim ovaj parfem kad ima toliko drugih već nekako tradicionalnih brendova, barem u ovom parfemskom svetu. E sad, ja sam ovdje našao neka dva glavna razloga. Prvi razlog jeste generalno nepoverenje prema
ljudima kao što je Lazar, dakle osoba koja snima na YouTube-u parfema, prosto ljudi automatski imaju poverenje u neke naše youtubere koji se bave ovim hobijem, jer iskustvo im tako govori. Nažalost, ova zajednica jeste zatrovana samoproglašenim čovekom parfemom koji je prodavanjem njegovih parfemskih preparata i obećavanjem raznoraznih gluposti nekako doveo do toga da ljudi više nikome ne veruju. Nažalost, ovde jedini lek jeste vreme. Dakle, vremenom ćete vidjeti da Lazar, da David i Sara sa kanala DSA, Maša Sens, pa čak i ja, nismo iz te priče. Dakle, ono što Lazar voli da kaže, ovde je samo zdrava priča. Svakako, Lazar mi je i napisao da uopšte ne treba da se ustručavam i da mogu da kritikujem moj parfem, pošto to i njemu znači kako bi dalje razvijao svoj brend. Mislim, jako se mi poznajemo privatno, rekao mi je da mogu slobodno pričam šta god želim o ovom parfemu, a to upravo i radim. Dakle, još jedna stvar koju treba da naglasim jeste, ja ovaj parfem nisam dobio besplatno. Ovaj video nije sponzorisan, ja sam platio punu cenu ovog parfema i nemam neki razlog da lažem. Meni jednostavno ovaj parfem jeste toliko dobar, no, kao što sam rekao, prvi razlog jeste zato što je zajednica generalno skeptična i zatropana od strane samoproglašenog čoveka parfema, ali i drugi razlog jeste, ljudi bi pitali, pa dobro, zašto bih ja dao 18.500 dinara za 50 ml parfema koji je nastao maltene juče? Okej. Ovo nije, po mom mišljenju, dobar način da se razmišlja o tome. Jer zamislite da ste za svaki brend ikada rekli, pa zašto bi kupio ovaj brend kad ima ovaj brend pre njega? Mislim, kad bi bilo tako, ne bi postojao Creed, ne bi postojao Roger, ne bi postojao Amouage, ne bi postojao, ne znam, Maison Francis Kurkdjian. Svi bi nosili 4711 Eau de Cologne i to bi bilo to. Zašto bismo probali išta novo? Zašto bismo prosto podržali nešto što je drugačije? Ovo nije dobar stav. Da na ovom parfemu piše Roja Parfums, a ne Mythology Parfums, ljudi bi dali i duplo više para, jer prosto bili u fazonu, wow, kako dobar miris, Roja je genije. Verujte mi, ovaj parfem apsolutno opravdava cenu po mom mišljenju. Dakle, naglašavam po mom mišljenju, na kraju dana vaša odluka kako ćete trošiti vaše pare. Kao što sam već rekao, ima te performanse, ima tu mirisnu kompoziciju, ima tu kompleksnost nota, jako dobar parfimer stoji iz ovog mirisa i generalno zašto ne podržati neki domaći brend za koji se iskreno nadam da će doživjeti i svoju svetsku slavu. Mislim, opet, recimo još jedna stvar, ne razumem zašto ovaj parfem ne opravdava cenu za 18.500 dinara, ali Creed, koji su u Bellador parfumerijama prodaju za 300-400 eura, gde većina parfema imaju užasne performanse i mirišu kao obični dizajnerski parfemi, šta više često i kopiraju neke klasične dizajnerske parfeme. Zašto je okej kupiti Creed, a ovo nije okej? Opet, samo moje mišljenje. Na kraju bih samo rekao ovoliko, odluka jeste na vama. Da li ćete kupiti ili ne. Ne morate da mi verujete i to je čak i u neku ruku okej. Treba biti uvek skeptičan, ali prosto i moj ugled je u pitanju i ja vam kažem, ovaj parfem apsolutno vredi te pare. Još jednom hoću čestitam Lazaru i Nikoli na pokretanju ovog brenda. Svaka čast ljudi, stvarno ste pokidali s ovim vašim prvencem i svaka čast na hrabrosti. Nije lako pokrenuti ovakvu priču i želim vam puno uspeha u budućnosti. Također, naravno, veliko hvala Obsidius Filmsu na podršci za ovaj video, a vama, ako se svidio ovaj video, kao uvek ostavite jedan like, ako vam se nije svidio, ostavite dislike i možda napišite u komentaru kako mogu da unapredim moj sadržaj. Pretplatite kanal koji će vidjeti neki budući video o parfemima ili satovima, a mi se vidimo kao uvek u sljedećem videu. Pozdrav!